Povratkom Ćirkovića u naš klub, Pirotski Radnički je pri kraju prelaznog roka zaokružio igrački kadar za ovu polusezonu. Sve iskrene ljubitelje futbola u našem gradu svakako će obradovati vest da je od danas i uprava mnogo jača. Radnički opet dobio i sportskog direktora. Danas je sa nama ovde Dragan Tomašević. Dragan Tomašević je sportski direktor Radničkog od danas. On će vam se naravno predstaviti, a naravno i kao veliko pojačanje u tom našem budućem radu, ovde sa nama je Dragoslav Jocić, vlasnik kompanije Tref, pa se nadam da sa ovako malo jačom ekipom da ćemo obeležiti još bolje rezultate. Na predlog Dragoslava Jocića Trefa za sportskog direktora Radničkog imenovan je Dragan Tomašević, po struci je profesor fizičkog vaspitanja, fakultetski je profesor, predsednik Sportskog saveza Beograda, uspešan sportski radnik u fudbalu, futsalu, vaterpolu, odbojci. Svestan je kakav ga izazov čeka, ali je sa zadovoljstvom prihvatio ovaj posao. Ja ću se potruditi pre svega da budem spona između Radničkog i Fudbalskog saveza Srbije, budući da neki dugoročni planovi, eto da kažem, mogu da uključuju i plasman u najviši rang takmičenja. Infrastrukturno i organizacijalno Radnički već sad, da kažem, malo bi mu falilo, ali naravno potrebno je da podignemo pre svega našu školu koja postoji, egzistira, ali svakako ima tu još prostora za napredak. Tako da mislim da će moj rad pre svega na tom polju unapređenja rada sportske škole biti vidljiv u relativno kratkom periodu. Takođe naravno i da pokušamo da kroz lične kontakte i da kažem poznanstva i dovedemo još neko pojačanje u skladu sa potrebama stručnog štaba. Radnički u eri Dragoslava Jocića Trefa ostvario neke od najboljih rezultata u svojoj istoriji. Kako sam Jocić kaže, došlo je vreme da se vrati u klub koji je njegova velika ljubav. Ja se ponovo priključujem klubu da pomognem, jer što kažu Kinezi, osetilo se, došlo je vreme samo po sebi. Dugo smo to prolongirali, ali mislim da je sad trenutak da se ponovo uključim i da ponovo napravimo uspeh i da se plasiramo što bolje. Doveo sam mog prijatelja da i on, pošto je mlađi, može više da podnese, da probamo da stvarno Radnički stavimo u vrh tabele, pa sledeće godine da vidimo šta ćemo dalje. Jedan od prvih zadataka ovako pojačanog rukovodstva kluba biće poboljšanje uslova na gradskom stadionu. Tomašević očekuje da Radničkom u tom poslu pomognu Fudbalski savez Srbije i Fudbalski klub Crvena zvezda. Uz to, prioriteti će biti privlačenje sponzora i unapređenje omladinske škole Radničkog.